se sjećaš ono, kad počne kiša da pada, pa udara po onim olucima, a ti zvučaš ono, kastanjetu i kreneš da lupaš po kući. Je li dakle nama ta muzika, a? Srećni ljudi ne pišu pesme. Da bi pesmu napisao, mora dobro se zaprljaš. Čula sam te kako pjevaš. Bil pjevao sa mnom za malo širu publiku. Prije strada ti je mala bara puna krokodila, što bi stari Rimljani rekli. Majko draga... Kad ćemo na što malo se prostati? Treba nam lova za kafanu. A teško, tužan su mu pesme. To je sve nešto šmrljavo. Ko će to da sluša? Kako ne sluša narodnu muziku? Abre, nema narodništa s tim. To je moja muzika. Prokleta je ova nedelja. Moj pjevač, jesi ti to zaljubio? Zaljubljivanje ti je jedno buržuasko sranje. U komunizmu je sve na izvolite. Ja bi moram malo i da volim. Neće biti ljubljenja tom, samo pjesma. Malo, malo pa pominjate dušu. Jeste vi neki religiozan čovjek? Ja sam samo tužan čovjek. Noćas mi srce pati, noćas me... Ne možemo više ovako, Tomo. Stani, prije tebi govorim! Ne meri se život po broju godina na koji ga razvučeš, već koliko života staviš svaki dan. Ja nemam više, nemam više razloga za volim. Lepi! Ide u pičku, mati! Idi po lekara, idi po geto pomoć! U pičku, mati! Koncert ne dolazi u obzir. Ne možete da pevate. Moram da pevam. Meni duša traži da pevam. Moja prokleta.